Zdravo svima! Da li smo raspoloženi za pravljenje kiflica? Naravno, svi volimo kiflice. Slane, slatke, lisnate, sve su neodoljive. Probala sam i druge recepte, ali uvek pravim moje proverene, ukusne i mekane kiflice. Dišu i mirišu. Gde god idem na rođendan, svima napravim i ponesem. Biće nam potrebno 1 kg brašna, mekog brašna, 500 ml mlijeka, 250 ml ulja, 2 kašičice soli, 1 paketić kvasca, oko 40 g, 2 kašičice šećera. Od ovih 500 ml mlijeka uzet ću 200 ml, smlačit ću, stavit ću 2 kašičice šećera i kvasac da bi se kvasac aktivirao. U vanglicu sam sipala malo brašna, tu dodajem so, mleko, to je onaj ostatak mleka, zatim 250 ml ulja i dodajem aktivirani kvasac. Sve ću to lagano rukom da izmešam, uz postepeno dodavanje brašna. Dok budem mešala, vodit ću računa da nemam grudvica. Kada mesite testo, nemojte nikada žuriti. Sve radite polako i postepeno. I uvek pravite onda kada imate vremena. Lagano dodajem brašno. To radim energično. Na taj način testo bude vazdušasto i gluten se bolje razvija, jer gluten daje tu gipkost i mekoću, pogotovo kod belog brašna. Sada je testo spremno da se mesi na ravnoj površini. Nije gotovo, još mora da se mesi. Dodavaću brašno vrlo postepeno i pomalo. Još uvek se lepi za sto. Čim bude prestalo da se lepi, to ću primetiti dok budem ovako mesila, vidite, još se lepi. Testo će biti gotovo.
Volim da se igram sa testom. To je baš zabavno. Sada je testo već gotovo. Tačno se vidi kako ta elastičnost i kako više ne prijanja previše i ne lepi se za sto. Testo ne sme biti ni u kom slučaju tvrdo. Bukvalno onako na granici. Na granici. Tek da se ne lepi. Stavit ću ga u vanglu, premazat ću uljem, tek da ga podstaknem na podizanje. Posle 30 minuta odmaranja, ja ću ga malo ovako ispritiskati. I ostavit ću još 30 minuta da odmara. Tako, sada je spremno za rad. Ovu količinu testa ću podeliti na dva dela. Od jedne polovine ću praviti slane kiflice prazne, a od druge polovine kiflice sa sirom. Oklagijom ću rastanjiti u krug koliko god budem mogla. Ja volim da to bude što tanje. Testo je predivno, mekano i gipko, ali se ne lepi za sto. To ovako izgleda. Ja ću radlom napraviti troglove. Prazne kiflice ću napraviti da budu malo manje. A kiflice sa nekim punjenjem uvek napravim da budu za nijansicu malo veće, zbog punjenja da ne bi curelo. Vi možete napraviti po vašem izboru. Meni je ispalo 24 slane kiflice prazne. Nežno ću ih urolati bez pritiskanja. Plek sam pripremila, namazala sam ga margarinom, onako blago, može mašću, može uljem, ko šta voli. Ja jedino ne volim da stavljam kiflice na pek papir, nekako mi je onda uvek ta podloga suva i onda kiflice, po mom nekom mišljenju, nemaju tako ukus koji se nama dopada. Ipak, masnija podloga dole daje dodatni ukus i aromu. Premazat ću jajetom, posolit ću, stavit ću susam. Ko voli može da stavi i kim. Mi volimo i sa kimom, ali trenutno nisam stavila. Spremila sam male kockice
margarina i na svaku kiflicu od gore ću staviti malenu kockicu margarina. Prilikom pečenja margarin se topi i preliva preko kiflice i daje mu predivan miris i ukus. Rerna se greje na 200 stepeni i kada se rerna zagreje, stavit ću da se peku od 15 do 20 minuta, zavisi od jačine rerne. Od ove druge polovine testa napravit ću kiflice sa sirom. Kao što sam rekla, njih ću napraviti za nijansu da budu veće. Opet, to je stvar izbora, napravite slobodno kako vi volite. Ja ovako ova dva kraja lepo pritisnem i nežno urolam kiflu. Isto ću slagati u pleh koji sam premazala margarinom. Premazat ću jajetom, posoliti, posuti susamom i isto na svaku kiflicu ću staviti malenu kockicu margarina. I one se peku od 15 do 20 minuta u zavisnosti od rerne i vodite računa da vam nikako ne pregore, da ne preplanu, nego da budu ovako lepe zlataste boje. Još su vrele. Ovo su prazne kiflice. One su se prve ispekle. Vruće su. Kad se budu ohladile, bit će još mekanije. Ovo su kiflice sa sirom. Isto su vruće. Evo vidite kako ona izgleda sa donje strane. Evo, sada sam ih složila, slane i sa sirom. Predivne su, mekane. I sutradan su iste takve. Probajte i uverite se. Ako vam se video dopao, lajkujte, delite i pratite moj kanal. Pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu i druženju sa mnom. Zapratite i moj Instagram profil mandicanja73. Pozdrav!